Što ne smije imena do premena dole, počne za tri, dva, go! Ja ne podzadi telefon od vodi, dok je ništa... Ne, ovo je Suarez, ne, ne. Ništa, ništa nije prije nekoliko sati sme gledale. Češ, onda što ne vidim? I nije ostana ovako. Abe je, ovako gledam i ovo... Ti se... Me zaspade. Čekaj, čekaj. Nima. Jovana, ne ima. Kako imam ovdje screenshotano. Evo ga. Oj, da izgasam svjetlo. 29 godišnji od futboler. 20 godin. 29. Pomlad od Bobi. Da. Februari, kako pomla... Pa, 4. februari. Oj. A Bobi? Bobi napunilo. Ušte. Ova godina što? Ko ima godinu? Ova godina ima 29 godine. Znaš kako pravite, gledamo na YouTube. Da. Neko je ja pesnička, nešto. Da vidite najobavno pesna na svetot i posle počne ovome su čelin. Ne baš na svetot, tamine, ne mi. Lele, Lele, ne gledajte kako se vika, M napišav, pogreška. Ne vidi kako se vika, greška napišav. Vika pišio nešto, Što je ovo, be? YouTube. YouTube, sad ne gledaj što pišu. Da, neka nema da ja puštite pesna, da nikoš, nije dva i jedna idu. Mislim... Jovana! Jovana, pa tuka je! Da znam, ovo je drugo prijem. A, ovo boli, a! Ajde, pušti. Ovo mnogo boli. Pušte! Ne gledajte, koč. 24. juna 1987. godine u Rosariju. Bio sam treći dete svojih roditelja. Argentina. Od samog početka su me usmerili na put koji je zapravo je preglasno. Put je pravi put za mene. Mnogi su govorili kako nisam dovoljno razvijen da postanem fudbalski mađioničar. Ali tu je bila moja porodica. Ova je Messi. Koji su mi dali snagu da postanem ono što danas jesam. Hvala vam od srca. Rekli su mi da sam mali, nisu znali da mi... Ovo je vidi ga, sad kada pije. A, ajde, lagi! Kad ti porasne nos od ovde. Ma on inače se koja ja pije. Jona, što laže? Daj telefon. Sad nima da lagi. Naši penali, inače u Argentina. Ja sam borac, nikada ne stajem. Treniram i zdorim se, nikada ne prestajem. Mnogi su se smijali jer sam uzim oko zone. A nisu znali da ću biti igrač Barcelone. Rekli su mi čekat će me samo da ne stajem. Ne plaćeš, je? A nisu da je sada legenda još živi. Ne znam. Ronaldinho do. Či ne, to ne je ovo, ne je ovo. Narod čeka vikend da priredim im show. Nemam drugu kuću, moja kuća je Camp Nou. Moja trčnost i energija nekad predaleko ode. Al to radim samo u plamenu borbe. U mlađim timovima pokazao sam svima da ću jednog dana biti lider ovog tima. Što je ovo? Ronaldinho je.
Da, evo ga. Evo, evo ga. To je dole. Da, dole ga. Što mu pasna? Naša... Ali to mi nije dalo prostora za preda. Osvojit ću sve ono što je moje, neka, neka! Sinitski, tvrdam se sa sportom. Neko rodi se sa kosom, a ja rođem sam sa loštom. Dok ti setiš kući, ja ću slavan umret. A bi ovaj gurmanov gris na brazo? Tako priči. Sumi čeka će me samo da mi sivi. Ali gledaj sada, legenda još živi. Konačno sam uspeo i tebe mi da nesi. Smejte mi se opet kada prođi da te mesi. Rekli su mi čega će me samo da mi sivi. Ali gledaj sada, legenda još živi. Konačno sam uspeo i tebe pitan desi. Kaj si be, kaj si? Smejte mi se opet kada prođi da te mesi. Čega ja da je počinu? U među noze. Ne gledajte kako se vika? Ali ta... Eme... Sve koji može, kada se... Jovana nastala da se vidija. E pa, si te zna to ova blagica. Na... Na ljubim... Drugar. Se osjećam koji izrodnja ova vreme po samo somraza prednost je begat te novi metak duge okolo tebe 300 faci menjat koma su sreke neka čoveka ko tebe ima v dome pa svega kare si, kare si mnogo mrdaš sa snimanja. Možeš jedan sad da ti te... Da, obezno možeš sedam. Ne, pet sat, ne, pet. Sedam, jedan sat, kaj. A, jedan sat. Naredno video, možda Minecraft, možda... Ne, si izgasi telefon. Ej pa, togaš. Si izgasi. Ej pa, togaš telefonat. 13%. 13%, ovo nije dobne sa pomoć. Pa nema pomoć. Galaksija. Dobro. Ama, ja sam... Ja sam do pola pesma. Skoro do kraja. Ej pa, togaš ti ke putiš pola pesma. Ja pa da. Do 1.40, jasno. Znači, nova frizura, pokaže. Čekaj, kaj ti pravam tako vubavu. Čekaj, nemam načaj. Abe, mi umrno. Abe, da nego vidja, vidja, password od toga vidja. Ne, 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 ova je ona kartička. Sedm... Pauza stisne. Tu kad je. A, poglasno, poglasno. A, violina svira. A, ona truni. Pa da, te trenira. Videte. Jovana, snima! Sve si tamo druga posla.
divno. Hvala ti što me nauči i si trebati što ga znam. Što ga znam, što će me nevaka da me gazam nikad da se vrakam. Svaka ga najnogu u sebe, okolo tebe. I ti okolo i tebe, ne da vršti ni ne dupte. Na nam srce da polna ljubav. Oh my, što samo 10 sekundi. Ama mnogo vas glas ima i ne. Sam dva sa. I ne govani na Pavel Pupavod. Te djabe pupavoda. Znači ne igram za ova pesma. I da ti pokažem za koja pesma igra. Ajde sega. Znači ova kuzna kuzna. Čekaj da ova. E sada vidim da je najjaka ta pesma. Što ti nisi slušala? Mnogo pati? Dobro. Jedna. Pozor, ne znam da li jedna. Ne gledaj. Češ opustiti da već kako se boga dobiti. Znači se vikaš je... Ne potjeka, meni je malko. Evo nas, ona je jaka ta na svetocu. Ne ve, da ide vidim. Se sluša. Samo može da vidim. Ljudi moji, braću moja. Jovana! Ništa. Impe. Aaaa. Ne znam. Očima ne spavam, svestan sam za šta sam namenjen. Proveo sam lepe godine u Brazilu, a zatim još lepšu u Barceloni. Ali mislim da ću ovim potezom i prelaskom u drugi klub olakšati sebi i postati ono što Bog očekuje od mene. Najbolji igrač na svetu. Puno hvala ti, zemlja moja mila. Rekla si da bit ću dijamant Brazila. Rekla si da život neće uvek biti sila. Ali kada prođu sranja da ću biti svjetska sila. Ja sam sve u jedno spoj talenta genetike. Uz primese brzine i nerealne tehnike. Stari su rekli da bit ću novi Pele. Počeli su da me vole i da me žele. Dobijao sam ponude, zvao je i Real. Ali je Čale rekao, ja svog sina ne dam. Ima još da uči i sazri kao igrač. Posle toga otvoren put. I sa Ronaldo u tim? Ne. Pa što vi kao je Real? Neka Real Madrid sakale da ga zemat. Videli što ga prej? Evo ga. Oni mnogo se farba koša, da je naš rozeva. A čo ta freestyle vide? Ne. Vaka gled. A
i ona, sega više da pravim nešto drugo. Mislim da snijem ušte, ima da pravim nešto drugo. Ej, se možete. Ja se borim da ga ne smijem, da stapnem, no dobro, ne stapnem v tole. Šo? Ne stapnem. Ti gde se mislim? Pesni pijaca. Šata što možeš. Ma ti sve dolge pesne puštaš. Da, ova videa se pretvori v gledanje nekoliko najdobri pesne. Mnogo dobri. Ovo je najdobro od Čipi, ne li? Ne li? E, ne znam, mene nikoga, ja ne mi je ubava. Ama mene ova mi je najubava, Čipi. A, tvoji svet su ženi su. Pe. Ne, vidi, ova ne... Samo jedna. Ova ne... Tri. Ova ne... O, četiri. Samo četiri. Ova ne... Pet. Ova ne... Pet. I je ušte jedna. Ovo je kako mine. Znam. Ženi je, No pak. Dobro. Ajde mi Jovana. Ček, imam... Druga pesna ke puštaš? Da? Ej, ne možeš. Ti što je sakaš? Lele, ova videa šo prajbe. To je dobra. Va. A pola pesma više izgleda. A zatim još lepše u Barceloni. Ali mislim da ću ovim potezom i prelaskom u drugi klub olakšati sebi i postati ono što Bog očekuje od mene. Najbolji igrač na svetu. Puno hvala ti, zemlja moja mila. Rekla si da biću dijamant Brazila. Rekla si da život neće uvek biti sila, ali kada prođu sranja da ću biti svetska sila. Ja sam sve u jedno, svoj talenta genetike, uz prime se brzine i nerealne tehnike. Stari su rekli da biću novi Pele. Počeli su da me vole i da me žele. Dobijao sam ponude, zvao je i Real, ali je Čale rekao ja svog sina ne dam. Ima još da uči i sazri kao igrač. Posle toga otvoren put gde god ćeš imaš. Ti ćeš biti heroj, to ti kažem ja. Uskoro Evropa da oseti tvoj sjaj. Ko sin još malo u Brazilu može, onda zvala je i Barca. Hvala ti Bože, ko je ovaj momak, da li neko zna? Kažu bit će sila, to je ne ima. Narod mata do zlata ide. Znaš, rozova je nešto od nam, ali bijela, ne? Da. Mislim, nisam da sam ima bijela. Da, i mislim. I Ronaldo je nešto. Malki mi si je sada. No to je kratka. I to bilo to za ovo video, se nadam vam neka vi je uživo. I čao. Čao. Ti gledamo na video.